Usluge taksi udruženja širom sveta koriste mnogi. Tako je i u Kosovskoj Mitrovici. Ako pozovete vozilo jednog poznatog taksi udruženja u ovom gradu, nemojte se iznenaditi i začuditi ako po vas dođe vozač žena. Maja Stojanović, 32 godine, samohrana majka troje dece, dva sina i jedne kćerke. Kada smo ušli u automobil, dočekao nas je osmeh. To je bio osmeh moderne žene. Startovala je motor i vožnja je počela. Posao rezervisan, kako mnogi kažu, za muškarce, bilo je donedavno teško i zamisliti. Ipak, već neko vreme na Mitrovačkim ulicama se može videti žena taksista, koja svakako privlači poglede. Odlučila sam se zbog finansijske, pošto sam mogla nađem drugi posao, onda sam se odlučila da radim u taksi. Radila sam u kuhinju i u butik i u trafiku sam radila, na kraju sam odlučila ovo. Mislim da mi je najbolje ovo za sad, dok ne nađemo drugi posao. Obično kažu da je ovo muški posao, nekako ga muškarci prisvajaju. Da li ste vi saglasni sa tim ili ipak mislite da je ovo i ženski posao? Pa ovo je i ženski posao, ima i dosta i ženskih vozača. Tako da nije nikakve niti sramota, niti šta, zarađuje me za svoj dinar. A kako je ženi kada vozi taksi? Kako je ženi kada vozi taksi? Meni je prilično lepo, lepo. Iz dana u dan pokazuje da je taksiranje neopravdano bilo lišeno onog nekog ženskog principa, te da mu je i zbog toga nedostajalo malo više tolerancije u saobraćaju. Strpljiva i potpuno smirena, propušta svakog pešaka, uz smešak. Ne obraća pažnju na našu kameru, već na saobraćaj. Kaže, bezbednost putnika je na prvom mestu. Na pitanje kako putnici reaguju kada prvi put ugledaju ženu vozača taksija, Maja ističe. Jo, baš iznenađena. Baš su putnici iznenađeni. Ono, baš je prijetan osjećaj kad uđe ženska putnica pa pohvali. Iznenađen su kad vidu ženskog vozača. I baš je prijetno. Kada jedan građanin uđe u taksi, može da se dogodi da ne zna gde da sedne. Obično kada je vozač muškarac, muškarac seda pored muškarca na prvo sedište. Ali kako je kada žena vozi taksi, gde obično sedaju mušterije? Gde sedaju muškarci, a gde žene? Većinom vozim žene. Većinom vozim žene, oni kad vidu da sam ženski vozač, oni sednu napred. A imaju pojedine koje sedu pozadi, a većinom napred. Kažu da žene ne znaju da voze, a nas je naša sagovornica uverila u suprotno. Ona je od onih žena koja, slobodno se može reći, vozi bolje i od nekih muškaraca. Dobri su kolege prema meni, zadovoljni su. I kako se snalazite, da kažem, u špicu oko podneva u gradu kada je saobraćaj baš gust i otežan, rekla bih? Bolje nego muškarci. Bolje smo vozači nego muškarci pojedini. Maja ovaj posao radi oko godinu dana. Do sada nije imala problema sa putnicima kao ni neprijatnih situacija. Posao nije stresan za jednu ženu, ali umor svakako stigne. Radi isključivo prve smene, kako bi ostatak dana posvetila svojoj deci, a koja su oduševljena poslom koji mama radi. Pa nije baš toliko stresan, malo jeste, može da bude umorno i razmišljanje oko dece kući, pošto imam troje dece, samohrana majka sam. I onda malo više razmišljam oko dece kući, da li su dobro, da li su sve u redu i onda jedno čekam da završim posao i odem kući po njih tamo, oko ručka, oko domaćeg, oko škole i tako. Deca su baš oduševljene i zadovoljna su, mislim, majka vozi taksi, onda se hvale po škole, moja mama vozi taksi, evo i kad mi vidi njihovo društvo, baš su zadovoljni. I vidim onaj osmeh, dobar dan, kako ste se umorili, ovako super, super je. Jel vam kažu, eto, mušterije da kada uđu u vozilo i vide vas, eto, volim što ste vi, vi ste sigurni i bezbedni, eto, i nasmejani dama. Da. I onda mi uvijek pohvale da mi je čista kola, da lepo vozim, ima svakih lepih komentara. Baš je prijetan osjećaj kad pohvale. I koliko to vama znači? Puno.
Sa druge strane, u ovu ženu mnogo više poverenja imaju žene, roditelji i stariji ljudi, zbog čega stalne mušterije imaju njen privatni broj telefona. Naprimjer, ja sam broj 3 i oni da tražu trojku vozača za ovu bazu i tražu trojku. Ima i toga isto, da ih prebacu, znači samo tražu mene. U većinu su to devojke. Jel to znači da vi imate prednost u udruženju? Pa je da kažem, imam. Njene kolege u udruženju imaju samo reči hvale za ovu hrabru i odvažnu ženu. Može, bit će vozilo tu za 2-3 minuta. Prijatno. Maja, perionica, grof. Krenula trojka. Pa Maja kao kolega je super. Znači, nemam reči, ona je prihvaćena s naše strane. Kao i svaki muški kolega, ali normalno ne žensko. Obično kažu da je ovo muški posao, što ne mora da znači. Eto, Maja u vašem udruženju dobro je prihvaćena, kako ste i rekli. Kakva je Maja kao vozač? Maja kao vozač, super. Znači, nemam reći, stvarno se snalazi u ovoj, ovo je stvarno gužo ovde kod nas, pogotovo ovi špicevi, jutarnji i popodnevni špicevi su stvarno haos. A do sada nisam čuo da imala ni jedan udes, niti je neko udario, tako da stvarno ona je dobra. Da li Maja, da kažemo, kod vas ima neku vrstu protekcije, pošto je blažena među muškarcima? Pa nema. Znači, tretira se isto kao i svi mi. Znači, tretiramo je isto, normalno, ono, kao i svakog šofera, to je to. Maja je jedina žena u vašem udruženju. Da li biste savjetovali možda i ostale devojke, žene iz našeg grada da vam se priključe u ovom poslu i dođu u vaše udruženje kako bi je to radile i zarađivale? Pa da vam kažem iskreno, savjetovao bih da stvarno, ali stvarno koje su dobre, ako su bar upola kao Maja, da dođu kod nas da rade. Poslovi se danas sve manje dele na muške i ženske, ali moramo priznati da se i dalje iznenadimo kada vidimo ženu vozača autobusa, kamiona, čak i taksi vozila. Ipak, jedna predstavnica nežnijeg pola je svoju egzistenciju obezbedila baš zahvaljujući tome što je rešila da hleb zaradi vozeći taksi. Biti žena taksista nije čudno. To je sasvim normalan posao.